Pod sloganom "Svako može da se utopi, ali ne mora", Svetska zdravstvena organizacija ove godine 25. jul obeležava kao Svetski dan prevencije protiv utapanja. Podaci govore da se u proteklih 10 godina u svetu utopilo 2,5 miliona ljudi, te su Ujedinjene nacije proglasile ovaj dan kao podsjetnik na veći oprez u ovim toplim mesecima. Dokazano je da, nažalost, najveće žrtve utapanja su mladi do 24 godine. 90% tih utapanja se dešavaju na neuređenim kupalištima, jezerima, rekama i nažalost, u kućnim bazenima. Takođe, šta bi istakao, prema Zavodu za statistiku Republike Srbije, u letnjim mesecima na teritoriji naše zemlje se utopi preko 60 ljudi godišnje. U Paraćinskom Crvenom krstu postoji ekipa koja deluje u nesrećama izazvanim davljenjem, od kojih su 3 njih licencirani spasioci. Sa dolaskom leta šansa za utapanjem na kupalištima, odnosno bazenima, jezerima i rekama, se povećava, te su prevencije neophodne kao i pravilnici o ponašanju za vreme kupanja. Svaki kupač treba da pre ulaska u bazen ode na tuširanje kako bi zbog ovih velikih vrućina mogao da pripremi svoje telo za ulazak u vodu, da ne bi doživao temperaturni šok i u najgorem slučaju davljenje. Isto apelujem i roditelje koji šalju decu na bazen, da decu koje su neplivači ne šalju bez prisustva roditelja, znači da uvek budu pored njih, jer tako smanjujemo rizik od utapanja deteta. Zatvoreni bazen Sportsko-rekreacionog centra 7. juli jedan je od najčešćih izbora Paraćinaca u vrelim letnjim danima, te je na ovom popularnom kupalištu svakog leta veliki broj dece i odraslih. Direktor ove ustanove Saša Radosavljević kaže da prethodnih godina nije bilo većih nesreća i da veliku pažnju pridaju bezbednosti kupača. Naša obaveza je da imamo spasioce u stalnom, radnom odnosno sertifikovane spasioce koji brinu o bezbednosti svih korisnika naših usluga. Obzirom da termin za građanstvo je u dnevnom terminu od 12 do 17 časova, i imamo drugi termin, noćni termin, koji je od 22 do 01 iza ponoći. Uvek je prisutan jedan od naših spasioca iz razloga bezbednosti svih kupača. Miroslav Mitrović iz Crvenog krsta kaže da će oni u narednom periodu sprovesti niz aktivnosti koje se tiču bezbednosti i obaveza na kupalištima. Jedno od njih je i life saving takmičenje koje će biti održano u 3 srpska grada. Ima i međunarodni karakter i ja se nadam da ćemo mi kao opštinska organizacija Crveni krst Paraćin imati predstavnike na tom takmičenju, gde će, kad se održe, da kažem, državno takmičenje, pobednici tog takmičenja će ići na međunarodno life saving takmičenje koje će se održati negde u Evropi. Iz Crvenog krsta i hale sportova apeluju na građanstvo da se pre ulaska istuširaju kako bi se privikli na temperaturnu razliku, da se svesno i odgovorno ponašaju kako ne bi došlo do nezgoda u vodi.